i plačuj. Počinju dani lude u Kikindi. Ima jedna luda je žuta, iznikla je pored puta. Gledala je deca sva, kakva je to ludaja. Ludaja je za te stvari, da se od nje pita pravi. Ludaja i seme ima, cepka ćemo i deliti svima. Čuj sveti počuj, kao prvu i prvo sve manjivaj i sutra posle podne pravac na trg. U dva popodne od gradske pekare počinje povorka najlepši naših konja i zaprega. Po dva kao drugo, na trgu će biti svega i svačega, izbečena strašila, pesme, igre, šale, cepkanji semenki do mile volje, pa ko vale, neki izvole. Možda cepkate dok vam zubi nutrnu. Po tri kao treće, takmičenju u brzom jedenju kolača, svega i svačega, deči karneval, da milina Božija, dođi, vidi, pa idi. Gazde da zapuši do kerama buše, da ne izlazi do nas svakak, ledu na do bokšara i plaši do konje. Peto najvažnije, ko je čuo, čuo, ko nije, em duvo. Odlično.